Zdravo, ja sam Nikola iz Niša, član Demokratske stranke. Ovdje sam u početku prvo došao s motivacijom da bi naučio nešto o politici, o javnom nastupu. Plašio sam se kako ću da se snađem oko smeštaja, pošto smo spavali u šatorima, ali pošto je bila dobra organizacija, dobro društvo, znači dobri učesnici i učesnice, bilo je sve u najboljem redu, dobri predavači, možete da pokupite dosta znanja, predavači koji su najstručniji u svojim oblastima i pritom se spuštaju, da kažemo, na vaš nivo i možete slobodno da razgovarate sa njima. Smatra ovo veliko iskustvo, da se upoznaju veliki prijatelji iz celog regiona, uključujući Bosnu, Crnu Goru i Makedoniju. Nadam se da ćemo opet negde da se sretemo i radujem se ponovno susretu.